14 Engel mit mir geht. 2 zu Kopf, 2 zu Fuß, 2 zur linke Seite, 2 zur rechte Seite. To znači 14 anđelčića idu sa mnom na spavanje. Dvojica su mi kod glave, dvojica kod nogu, dvojica su mi kod desne ruke, dvojica kod leve ruke i još ide dalje. Meni su došli reči ponovo, odjednom, ne znam kako. I ja sam to zapisala. Onda još nisam znala toliko njemački da bi ja to znala šta to uopšte znači, ono što je u meni. I sad je izašlo. I kad sam to počela da prevedem, onda sam tek znala da je to jedna molitva uspavana.